želim najpre svoj deci da čestim srećan polazak u prvi razred, da imaju mnogo lepo provedenog vremena u školi, da se detinjstva najviše sećamo kroz školu i nije slučajno ona izreka od kolevke pa do groba najveća i đačko doba. Da imaju puno petica i naravno da odrastu u dobre momke, dobre dečake, dobre devojke, jer to ovom gradu treba. Ja sam isto danas treće dete, da duše poslao prvi razred i osjećam i ja kao roditelj tremu i znam tremu i kod vas roditelja, dete ne polazi svaki dan što se kaže u prvi razred. I to što smo mi učinili, ja sam obišao sve učionice gde će deca ići u prvi razred, zaista su lepe učionice, sve su i sa novim nameštajem i svetle i kao što vidite posle ko znam koliko godina je promenjena stolarija, ja se nadam da ta stolarija zaista doprineti da se deca bolje, bezbednije osjećaju u školi, možda u nekom hodniku gde još nije dovršena promena stolarije da vidite u kakvom je ona bila u stanju. Dakle, jesu dobri uslovi, ali pored svega najbolje je da imaju dobri učitelji. A siguran sam i znam da osnovna škola Duša Radović ima dobre učitelje i da će deca od njih poprimeti mnogo veštih znanja. Škola nije samo obrazovanje, škola je i vaspitanje. I znam da učitelji ponekad budu veći autoriteti nego mi roditelji i zato se nadam da će oni odgovorno svoj posao, kao što su to i u prethodnom periodu radili, izvršiti. Mi smo naravno pripremili neke poklone za sve đake prvake, znamo da je i ekonomska situacija teška, možda su to skromni pokloni, ali će sigurno vama bar deo budžeta popuniti, to su neki pribori za crtanje, za pisanje itd. Dakle, želim svima zaista lep početak školske godine, na nama je da se brinemo o uslovima, kao što reče direktor, ove godine je jubileja, dosta toga je urađeno u školi, nadam se da ćemo do kraja školske godine, odnosno do kraja ove kalendarske godine, završiti možda i najvažniji posao koji ćemo uraditi, to je promjena kotla. Taj kotao će dodati još jedan komfor u radu ove škole, ali kažem, najbitnije je da funkcionalno i dobro rade učitelji i nastavnici, a to ova škola ima. Želim vam još jednom srećnu novu školsku godinu.